Pozdrav ljudi, ovdje je Max i danas igramo Minecraft. Znate koju epizodu nastavljamo i to ću da napravim, da smaknemo što me puno nervira. Non stop udaram glavu. To boli. To da smaknem. Opa! Aha, evo, stigli smo. Opa, jabuka, može. Če ne može. To. Sredli. Poslije mislim da ga obložim kamenjima. Ali to tamo negdje pred kraj. Sad ćemo to. Idemo to. Obložimo kamenje. S kamenjima. Idemo. Op. Tako. I ultra se naljutio, neću više snimat sa nama, mislim. Nam još s kamenje. Piska lepša. Sačuvat ću ovu mapu. Možda ubaci na multiplayer. Idemo, da proklapam, ali će nam biti, vej kako se zove, rudnik. Ajde da ne idem na nešto, može na gvožđe. Ajde gvožđe, dađe gvožđe. Treba mi gvožđe, treba mi i baklje. Da li imam ugaljčić? Ne. Ima negdje ugalj. Nema. Nema uglja, nema uglja. Nema uglja, nema. Jao, sad mi treba samo ugalj. Ajde ugalj. Ne. Promašim nešto. Prođemo pored zlata, neću ni da vidim. Tako da, morat ću odavde. Nema druge, moram se snaći. Kad nema ugalja, moramo se snaći. Nema ništa, idemo vamo. Možemo zatrpati. Dobro, vamo ćemo napravimo jednu sobu. Da pronađemo nešto. Već počinja da se ne vidi. Tako. Evo, napokon, jej! Kakva slučajnost, ne bi ni prokopao, to nema slučaj. Kakva sreća, ljudi, sreća. A još malo mi treba. Nema še. Možda ne. 8 dosta. Za početak dosta napravimo samo mač. Ili ćemo delati, vidjet što je to. Evo ga, ugalj, je. 3, 4, 5. Sad kad nađemo jednom ugalj, to će biti non stop uglja. Uglja ima najviše. I zemlje. Pipući kremp. Idemo po drugi. Sad je malo mračnije u sobi. Ovako da napravimo
Treba će nam 1, 2. Treba će nam ovako, treba će nam, ne, tako. Idemo ovako i ovako i ovako. Da, onaj ugalj gdje smo biše našli. Evo ga. Ugalj. Sad ima uglja. Tako, treba ugalj. Opa, ne znam drugo. Nisam ni vidio koliko uglja. Idem brzo bakljicu da napravim. I kad se skupimo ovdje dovoljno materijala, počinjemo da pravimo kuću gore. Idemo, treba će nam to. Poslije da ispečemo. U stvari sad ćemo da ispečemo. Ne znam što sam uradio to. Idemo brzo da ispečemo. Tako, sad imamo 12 baklica ovdje da stavimo. Dobro je vrat, jer tam tako... A, dobro, kazao sam. Dobro, počet ćemo... Ovo će da nam bude kao neka... Pošto mi vidim nema drva, tamo ćemo se preseliti. Dobro bre, danas sam ga, što da radim sad. Idemo, da ima nešto da jedem. Imam jabuku. Barem malo da podrži. A, dobro, kako sam se uplašio. Da napravim bolji kramp. Ako nađem nešto boje. Sad idemo bre, da kopamo bre. Sad imamo dosta svega. Kako me boli čelo. Barem uzimam kamenje za kuću. Opa, vidiš što su našli. Opa, malo jokaj. Malo više uglja. Sad idemo da napravimo jedan armor. Zašto čuje? Koji su to zvuči čudni? Kako su to zvuci? Ja si da ne zapavat. Šta je ovo? Ljuga. Tako da je neki creeper. Kad neće neki creeper... A, nema ništa, nisam ponala pa... A, to mi treba bre. Da pokupim baklju, čekaj, ovdje su katlje. Gore nema ništa. Imamo dole. Opa! Aha, pauk! Kamin! Dođi, kaman! Dođi se tabamo bre! Dođi bre, ako smeš! Što ne mogu ga, aha, udari se. Opa, crka! Kramp je način. Pokupim ugalj. Ademo. Malo smo se našalili, pošto vi nema ništa. Šta ima gore?
Ima pauci razno. Našao sam pećinu. Zombi, dođi. Više, opa, više svi. Može, da te pretučem tako, daj mi to. Pa se dogovori, ako te ubijem od batina. Opa, evo još. Kako sad imam sreću. Au, to boli. Ja pošto nemam pojma se vratim. Begam ja gore. Šta je rekao i djavo? Pa koji djavo ne mogu skočiti? Samo pratimo bakljis. Pratimo bakljice. Imali smo dobru zaradu. Opet čurke. Ja da pokupim. Evo tamo ću staviti 2 da znam. A, skeleton. Crkni. Crkva je. Kude je sad? Evo ga. Ovo ćemo da zablendiramo. Stavit ćemo ovako. Koja sreća. Dobro smo prošli. Sad idemo ovdje. Ne treba. Idemo da palimo. To mi treba kamenja, napravim kuću, daske. To i to. Ne treba mi se. Koji će mi koski. Ajde uzem kramp za svaki slučaj. Ako pogrešimo nešto. Opa, 20 minuta. U stvari, izgleda ćemo završiti ovdje ćemo završiti. Nisam ne vidio koliko snijeg. Ja, dobro. Ovdje ćemo završiti ljudi. I da bi bilo to. Doviđenja do sljedećeg klipa. Ajde čekamo da se ispeče i to je to. Nemamo gotovo. Dosta smo snimali, evo već 14 minuta će bude dok se ispečeva. Da ja napravim još jedan kovčak. Pa, u sredinu ne idem. Tako. Ajde još 4. Epa, 11. Sreće mi što sam našao dosta, kako se zove, irona, gvožđa. 3, 2. Ajde. Ajde, gotovo. Gata. To bi bilo to ljudi, vidim u sljedećem klipu. Doviđenja.